Znaš, možda ti ispričam priču. Kristijan bio u salonu i sad on tu nešto piče. Kaže, maleni nasledniče, kao šta radiš ovo, ono što ima novo. Ja rekao, šta radiš, bete, kiki, si dobro. I on došao sa ženom sad vama i za, što je s njom završio zadruzi. I pucao on meni. E, brate, rekao, ovo je jednog drugara, hoće te upoznat, napravimo neku sporednju. Kao, može, može, može. I Andrija znamo da će dođe u salon u tom momentu i on ulazi, ovo je najveće pričekam. Mogu ja da ješ. Ček sam da završim. I Andrija ulazi, kao desi kiki ovo, ono, maleni, pečurkice nešto kreću, fazoni, razumeš, video sam ja. Rekao, ga pratiš, šeš koliko ludo, on kao pravi se, prati, a ne zna ko je, video je možda pečurko, on kao, pratim, pratim, ja to sve, sve meni tu, ja, meni iskače to vamo na YouTube, on ne snima za YouTube tad, razumeš, na TikToku bilo sve vreme, znači lik lupeta pokušava se snađe. Da se uvati kao u priči. Zna, znao šta se dešava. I Andrija mu kaže, e, brate, gledaj šta sam radio, skako sam iz aviona prvi put. Kao, da ga sprdavimo, šta će ja kaže. I Kiki ovako gleda, sam kao, da, to ti je to dobro, ali ja sam, nešto jednom kad sam ja skakao, brate, šta je lupio nešto ja, 15.000 metara. Ja se sećam tačno od reći šta je čovjek. Aj, ispuci. Znači, ja mu pokazujem, brate, skok sa 3.000 metara, brate, sa instruktorom, razumeš, moj prvi skok snimali smo za TikTok, Branko i ja smo skakali iz aviona. I sad mi ja dolazim u salon, brate, i ja sad rekao, to je sad nova stvar, to je dan pre toga sam uradio, razumiješ? Rekao, ajde, ću mu to pokažem da vidim. Znaš, to je novo, kao što je novo, mali da, ovo, ono. Da, nismo pokazivao svoj materijal, nego vidio ludi smo, skačemo za TikTok iz aviona, bole nas kurac, razumiješ? I on, brate, ne, nije to ništa. Ova ja sam skakao sa 12.000 metara i onda dok sam leteo... Slušaj, molim te, moram ja, molim te. A meni se želodac prevrće, brate, meni ono se smeje. On njemu pocrveneo ceo. Ja ne kaže... verujem da on stvarno uživo to radi, razumeš? Ja rekao, možda je to pred kamerama, brate? Rekao, neće, sad u neće salonu. Neće tebi da priče meni, brate. Gle, brate, i kreće, slušaj, kreće priča. Ja kad sam leteo s 12.000 metara, brate, bez instruktora, kao, ja sam skapirao, on mi objasnio kako treba, pokazuje mi, rekao, nebu razviru sam ću. On skače sam, razumeš, iz aviona i leti s 12.000 metara i kaže, ja toliko brzo idem, da se meni ledi ovo ne, delo. Ne, rekao je, ja sam se zaledio. I onda kad sam sišao dole, oni su morali, brate, sa čekićima i to. Brate, ja ti se kurem. Brate, meni roller coaster, brate, ja rekao, svaka vam čast. Ne, on je rekao, meni kad se meni... Tebra, ja mislim sad, kad posle ove priče, ja mislim, Tebra, došao sam do zaključka da nas... Kristijan Golubović sve zajebava. Sve nas jebe u dupe. Blago njemu, brate. Kao, ne, a znači, ko je to rekao ozbiljno? Meni kreće da ledi. Ja u fazonu ne smem da se zustavim sad, moram da držim još. I onda je kao gas, razumeš, kao ne pušta padobran. On se zaleće, skuplja, sad ide brže. I ceo se zaledi da kad se spustio, ukočio se, moli da polome led da ga puste. Zamisli ti dokle to ide, brate. I on kaže, o, mam, nije ništa. E, moj burazeru, ja sam ti 10 mjeseci svakog jebenog dana sedeo ovako sa Kristijanom. Ne, lik je najjači. E, možda mi izračunao neko koliko je to dana, 10 mjeseci, brate. Pa znaš šta sam ja... 300 dana. A ne znam da računam, ne znam brojeve. Ne znam brojeve. Ne znam ni slova. Brate, zastavamo prsa da izvuče nožem i čao zdravo. Dobra, ja sam se naslušao razno raznih priča, neke su istinite sigurno, a neke su, brate, izmišljene. Sad, da li su izmišljene da bi nas tripovi ili stvarno veruju u to? Dobro, ali ovo ledeno doba baš ne. Ice Christian, Ice Age, brate. Ice Age, brate, morali su, brate, znaš ono kao kada statue, ono, znaš, onako... Kada lupaju čekićim ekserom. Mene su morali, brate, da otvore... Rekao svakom času. Dobre, nemoj da lažeš. Ma Tebra. Nemoj rekao, on kao... Ne može ovako da izgovori smesi. A Tebra, kad pogledaš one njegove ožiljke na stomaku, to nije mogo da izmisti. Nije, pa ima naravno. Neke stvari, ne, rezovi ovde, ja ne kažem za njega, vidi. Ja imam njegov, brate, Carlo Colucci džemper koji dan danas čuvam, brate, bez obzira što se mi sad ne družimo, ne viđemo se, ja sam ispao ovakav, on je ispao onakav, on pre meni, ja prema njemu. To stavimo po strani, ali neki period koji sam ja proveo u realitiju... Oni meni, ja njuma, brate, to ti je to. Naravno. Period koji sam proveo u realitiju, to je prosto neke stvari koje ja sad ne mogu da izbrišem. Da. I taj poklon koji sam dobio, on stvarno na tom džemperu Carlo Colucci ima metkove ovde izbušen od metaka, razumiješ? Ja ga čuvam kao nešto iz 93. ili 4. što je meni kao cool uspomena, znaš. Da, kapiram, da. Ne, brate, on je sigurno imao ludačke priče, stvarno u tom periodu bilo nešto. Ali, znaš, ako kad je shvatio vjerojatno kroz vreme, pošto iz te cele ekipe malo njih realno ostalo na kraju, i on isto ume da dode. On je šome na kraju dana, razumiješ? On to izvuče. Jeste, on je, brate, neosporivo da je on kreativan, da je on hrabar, da je on uporan, da je on ima takmičarski duh. Te stvari, mislim, ja ne mogu da kažem da to nije tako, jer sam ja stvarno mnoge stvari odradio s tim. Ja i on smo bili najaktivniji. Ja on uzimao letvama, pa se letvo on meni i ja njemu, lomimo letve. Jedan od drugog, pa skačemo parkur, pa mi nema gde se nisam... Skačemo parkur, zavisi Kristina Govojića, koji se penje i kao ono skakući. Mi smo se peli, brate, ja i on, ja sam bio lakši, on se popne dokle može, pa ja idem na ramena i popnem se gde on ne može. Mi smo stvarno imali razne akcije, Tebra. Gde u zadruzi? U zadruzi, mi smo toliko bili... Gde se penjate vi koji kurac? Brate, na krove, zadruge, štekamo lovu, negde tamo, mi lopovi, oni panduri. Znaš ti šta, ja i Kristina smo bili, brate, učesnici, brate, baš 100% kreativni. Gledali smo da reality bude
na neki način zabavan kad su kamere ka nama.